Dok naše specijalne jedinice policije na proslavama demonstriraju svoju moć, spuštajući se iz helikoptera i boreći se protiv nepostojećih otmičara, simulirajući pred državnim vrhom akciju oslobađanja taoca na ulicama, Beogradom, ali i u drugim gradovima, zato u Srbiji besni rat kriminalnih klanova. Samo od početka 2018. godine ubijeno je 18 lica za koje se po pravilu nakon likvidacije kaže da su od ranije poznati policiji. Nijedan od slučajeva nije rešen, a čak u 11 slučajeva se vodi da su krivično delo izvršili nepoznati počinioci. Upravo taj podatak unosi dodatnu zabrinutost, jer je očigledno da je situacija odavno izmakla kontroli našeg bezbednosnog sistema. Da nije tako, onda mete krvavih obračuna ne bi bili ljudi kao što je ubijeni beogradski advokat Dragoslav Miša Ognjanović, koja je poslednja žrtva u ovom tragičnom nizu. I dok ministar policije Nebojša Stefanović samo nekoliko sati pre ubistva Ognjanovića uverava da je stopa kriminaliteta manja za 19%, statistika nam pokazuje da svakih nešto više od 11,5 dana, 12 dana desi se ubistvo koje ima karakteristike mafijaškog obračuna. O ovoj temi razgovaram sa mojim gostima, Slobodan Georgijev, novinar Birna i Nedeljnika Vreme, i Tamara Marković Subota, novinarka Lista Ekspres. Dobro jutro i hvala što ste gosti Novog dana. Za početak, Slobodane, ali imate vi utisak da je stopa kriminaliteta manja za 19% kao što to tvrdi ministar policije? Često se govori o tim statističkim podacima. Jedna od omiljenih disciplina ove vlasti je da izvlači neke brojke i da priča o njima. Život je naravno nešto drugo. Dakle, oni mogu zbirno da posmatraju, kao što inače posmatraju, broj nekih ubistava koje se desi u nekoj zemlji i da onda kažu to je manje nego što je recimo bilo 2007. 2008. 2009. itd. Ali je nedvosmisleno, ja bih rekao, dokazano i pokazano, i vi ste sad rekli u ovoj najavi, ako vi od početka ove godine imate 18 mafijaških ubistava ili ubistava koje se mogu tako karakterisati, ako to već nekoliko godina traje, dakle kontinuirano, jasno je da tu postoji neki veliki problem i da to nema veze sa nekom prethodnom vlašću i tako dalje, nego imamo problem dakle sa policijom i sa tužilaštvom, sa državom, dakle koja ne može iz nekog razloga da sa tim izađe na kraj. Kada oni govore o brojevima, ja bih rekao da jedini istiniti podatak koji oni objavljuju je broj žrtava nastradalih u saobraćajnim nesrećama. Ja mislim da je to jedino tačno što govore i tu se smanjio, dakle, broj žrtava zato što je pojačana kontrola, pojačane su kazne, u toj oblasti se nešto, dakle, uradilo, a sve ovo drugo je, naravno, pogoršano i to ne može prosto ni da se sakrije i, kažem, život ponekad demantuje. Dakle, čovjek izađe i kaže, mi smo super, nikad niste bili sigurni, ovaj grad, izvolite, samo što nije rekao gde su turisti u većem broju da dolaze i onda maltene u sred grada ubiju čoveka, rane njegovog sina. Dakle, život te demantuje odmah. Upravo tako. Ali evo, šta o radu policije govori taj broj nerešenih ubistava? Dakle, 18 od početka godine, 11, ne zna se uopšte ko su počinioci. Možemo da vidimo to i u medijima. Dakle, vi se bavite, naravno, i tom hronikom, da imaju elemente mafijaškog obračuna. Dakle, u ovom trenutku, deluje da policija ume da izađe na kraj? Pa ja mislim da je prvo na delu ono što javnost vidi kroz upravo ta mafijaška ubistva, da tu imamo neka dva velika rata, mafijaška rata, koje se ne vode samo u Srbiji, to se vodi u Crnoj Gori i tamo se prosto su odatle i krenula, pa se prenose i Španija i Južna Amerika. Da li policija sad može da se sad izađe, kako će izaći na kraj sa tim mafijaškim? Mislim, ti statistički podaci verovatno jesu tačni, ali to je statistika, to je ono što kažemo, to je jedan statistika su brojevi, život je nešto drugo. Mi zaista na sada imamo poslednje 3 godine ta dva mafijaška rata, vrlo ozbiljna mafijaška rata. Ja mislim da policija zna prilično toga o svemu. Mislim da otprilike znaju i u kom pravcu ide istraga i tako dalje. Obezbediti dokaze je u ovakvim mafijaškim obračunima jako teško. Obezbediti dokaze, ali ja sad ne mogu da licitiram da li će oni uspeti to da urade. Mislim da je ovde potrebna saradnja više policija,
nekoliko policija iz nekoliko država da bi se u stvari došlo do kraja. Čekajte, ovde se 18 ubistava desilo u Beogradu. To su sva ubistva koja su vezana za ta dva mafijaška rata koja vodi taj klan Luke Bojovića. Znači, s jedne strane je to ta ekipa pokojnog i ubijenog Slobodana Šaranovića, sa druge strane je taj rat dve jake kriminalne ekipe koje drže to narkotržište i rat je krenuo iz Španije, iz Valencije i prenosi se dalje. Ja mislim da bez te neke saradnje sa Crnom Gorom, Srbije, sa još nekoliko zemalja, oni to prosto neće moći da isteraju na kraju jer se to prenosi. A čekajte, mislite da ne postoji saradnja? Ne, ja verujem da oni sarađuju, ali mislim da moraju mnogo više da sarađuju. Da bi dobro, to dakle, uspeli da reši. Taj rat koji se vodi do istrbljenja izgleda između dva klana, Bojević i Šaranović, kako vi vidite to što policija ćuti o tom? Pa evo, dakle, to je, nije da ćuti. Dakle, evo, pominjeno je to više puta u javnosti i to sam hteo da pohvalim. Dakle, država je priznala da ovde postoji mafija. Dakle, to je, mislim, vrlo važan trenutak. Dakle, još 2016. taj trenutak se često ovde pominje. Dakle, kada je ubijen Aleksandar Stanković, zvani Sale Mutavi, država je tada onako gromoglasno objavila rat mafiji. Kada država kaže da mafija postoji, to je na neki način priznanje da su neki ljudi iz državnog aparata uključeni, dakle, u rad takvih organizovanih kriminalnih grupa. Ali pošto nije bilo... A čekaj, ti danas imamo taj naslov isto u novinama da država objavljuje rat mafije. Pa ne, to i kažem i kažem ja to podržavam. Dakle, ja vidim da je, recimo, gospodin Stefanović svestan da među ljudima u vlasti postoje kriminalci. I pošto... Je to sad vaš utisak ili imate neke dokaze? Ne, ja nemam dokaze. On ima dokaze. Jer on rekao da postoji mafija. Znači, ne postoji mafija bez pomoći države. Dakle, to je po definiciji. Znači, nisu to neki indijanci koji mogu da prodaju tone kokaina po gradu, a da niko iz policije, tužilaštva, vlasti o tome ne zna ništa ili da nije uključen. Ja mislim da to znaju ljudi u policiji. Ono što građani ne znaju, to je recimo ko vodi policiju. Evo, mi smo pre neki dan čuli da je smenjen šef beogradske policije. Kad su građani njega videli? Ko je taj čovek? Šta je on radio? Zašto on smenjen? Ko je sad šef beogradske policije? Ko je čovek koji obezbeđuje Beograd? Pa sad je njegov trenutno zamenik. Ko je taj čovek? Jesmo mi videli, je li njegovo lice ne sme da se vidi? Je li mi to ne možemo da znamo? Ko je čovek koji vodi tužilaštvo za organizovani kriminal? Je li vi znate kako se on zove? Ja se ne sećam. Znate, znam ko je bio pre njega. On je bio oteran. Ili je kao bio predstavnik neke žute ekipe i tako dalje, nije radio svoj posao kako treba. Mi ovog novog nikad nismo videli. Ne znamo šta radi. Dakle, država ne pokazuje da ima bilo kakve prave instrumente da bi se bavila time što kaže da treba se bavi. Znači, ratom protiv mafije. Kada se ovde država borila protiv mafije? Borila se u posljednjih 18 godina dva puta. Jedno se borila u akciji Sablja i onome što je prethodilo akciji Sablja. 2002. godine, tadašnja vlada Zorana Đinđića je prva donela zakon o borbi protiv organizovanog kriminala. Znači, oni su stvorili uslove da se formiraju posebne institucije koje će se boriti sa tim, rekao bih, problemom. I, nažalost, on je ubijen. Posle toga sledila akcija Sablja, gde je zbrisana, rekao bih, ta kriminalna scena u Srbiji. Posle toga je promenjena vlast. Pojavio se naš pokojni kolega Aleksandar Tijanić i rekao, ovo je prva vlast koja nema nikakve veze sa kriminalom. To je vlast Vojislava Koštunice. Od 2004. godine do 2008. godine. Znači, to je tako bilo ocenjeno. Ovo je prvi čovjek koji nikakve veze nema s kriminalom, ovo je vlast koja nema nikakve veze sa kriminalom. Kada je ta vlast prošla, mi smo u stvari videli da je za vreme te vlasti ovde nastao jedan novi klan. To je Šarićev klan. Koji je sledeća vlast, dakle Tadićeva vlast, uz onu akciju koju je Miki Rakić vodio sa Amerikancima i da znam s kim, dakle, 2009. na 10. je pao taj veliki klan. Po prvi put smo od akcije Sablja videli da se država na neki ozbiljan, rekao bih, strukturni i temeljni način bavi borbom protiv organizovanog kriminala. Dakle, to je bila državna politika. Kada je promenjena vlast 2012. godine, to je napušteno. Tada nam je rečeno da su kriminalci ovi što su bili na vlasti. Od tih kriminalaca koji su, kako nam je ova vlast, Vučićeva govorila, niko nije uhapšen zbog organizovanog kriminala. S druge strane, sada, danas u Beogradu, ova država, recimo, čuva neke kriminalce. Naprimer, Svetozar Marović je osuđeni kriminalac u Crnoj Gori. On je priznao
da je vodio organizovanu kriminalnu grupu. I on je osuđen zbog toga. Međutim, on i njegova familija žive u Beogradu. Ja bih volao, recimo, da ova vlast odgovori zašto je to i kako je to moguće. I kako će biti uspostavljena ova saradnja sa Crnom Gorom, a oni su imali pre neki dan kao neki sastanak koji izgleda kao predstava, kako će oni da uspostavljaju tu saradnju ako je crnogorsko pravosuđe osudilo nekog i to visokog ranije funkcionera za organizovani kriminal koji on priznao, a mi ga čuvamo u Beogradu. Zašto mi čuvamo Svetu Marovića? Zašto čuvamo ovog Gicu ili kako se zove Rumuna, koji isto tako tamo ga traži Rumuniji. Dakle, mi smo mu kao dali azil, on je kao politički neki. Šta, Rumunija nije slobodna demokratska zemlja? Pa ja sam vidio da je predsjednik Vučić išao tamo, gledao neke sablje sa onim predsjednikom, da su oni ortaci. Ja ne razumem sad šta je to, jel Rumunija demokratska zemlja, nije demokratska zemlja. Zašto ga čuvaju ovde? I treći slučaj, ovo Bugarina Vasileva, koji vidim da sad vodi neku malu kampanjicu po ovim tabloidima, ovi koje godinama tu sedi, Bugari ga jure. Znači, to je najveći tamo ovaj privredni kriminal u istoriji Balkana. Dakle, on je za to zadužen, mi ga čuvamo. Tako da, ovi primjeri, ja sam malo produžio, ali... Dobro, ali... Mislim da objašnjavaju, da objašnjavaju ovaj kontekst i da se u stvari vidi da ova vlast se u stvari time ne bavi. Mladen Jenadić je tužilac za organizovani kriminal. Pa dobro, evo, Tamara, imajući u vidu, evo, kako sada vi vidite sve ovo? Evo, desilo se ubistvo prošle subote advokata Dragoslava Miše Ognjanovića. Onda se pokrene ta akcija Vihor, gde se blokira izlaz iz grada, poveća se kontrola, policija nasumično, dakle, zaustavlja prolaznike, traži im lične karte. To sve deluje i pokazuje da policija uopšte ni ne zna ni ko su počinioci, ni gde bi mogli da se oni nalaze? Pa ja mislim da policija zna. Mislim da ima dobre tragove. Možda ne baš onog prvog momenta, ali verujem da sad već i tekako imaju dobre tragove u kom bar pravcu to ide, ako nemaju dokaze. Ali taj vihur se odavno pokreće, to već traje 15 godina svako neko veliko ubistvo. I to je nešto što je neka akcija u svim zemljama. To prosto morate da blokirate, te neke saobraćajnice izlaze i tako dalje. Ja, koliko sam od nekih građana koji su tu noć izlazili iz Beograda čula, nisu baš svi kontrolisani. Nije to baš bilo tako možda kako i trebalo da bude. Ali verovatno se tu je očekivalo da po onom starom scenariju da se nađe taj neki zapaljeni automobil u kome oni na taj način uništavaju te dokaze samog zločina. To se nije, na primjer, desilo, što je, na primjer, drugačije od ovih prethodnih slučajeva, tih mafijaških ubistava. Ali prosto taj vihor jeste neka akcija koja treba da bude u tom momentu. Dobro, ali šta je poenta? Dakle, šta nam govori o tome? Ali vihor neće doneti, nikada nije doneo. Ja vas pitam, dakle, ako mediji znaju o čemu se radi, dakle, da se vodi taj rat klanova, dakle, kako nije u policiji u stanju da spreči mafijaške obračune? Dakle, ako mi imamo na svaki 12 dana ubistvo... Pa mi smo državu koju nismo sprečili ni ubistvo premijera. I mislim da to kao sprečimo ubistvo. Prosto sprečiti ubistvo ni premijera i premijera je jako teško. Čak i kad možda imate neke indicije. Mislim da policija ne može da ide pa da sprečava baš ubistva. Čekajte, ako se zna da se vodi između dva klana rat, mislim, kako bih vam rekla. Pa šta sad, oni sad, naravno da treba da rade. Nije to sporno. Delo je da oni rade. Pa ja mislim da policija zna dosta toga, ali kako će da spreče taj rat? Oni bi u stvari morali da sad finiširaju taj rat. I tu su u stvari tri rata. Tu je rat Luke Bojovića sa Šaranovićama, klan Škaljarski, Kavački klan, gde je Luka saradnik sa Škaljarima. Unutar samog Lukinog klana postoji sukob. Nije čak ni to sigurno da nije unutar klana ovo posljednje ubistvo. Kako se rešava? Pa tako što pohapsite sve te glavne ljude tih klanova. To je jedini način da ih pohapsite. E sad, ti ljudi iz tih klanova imaju neke poternice. Kriju se negde. Filip Korać je van zemlje. To je ta ona saradnja, jer to je sad zaista međunarodni kriminal.
Znači, neko je u Holandiji, neko je u Španiji, neko je ovde. Bez te saradnje, kao što smo imali tu sad hapšenje od tog Lukinog u Antverpenu, bez te saradnje to neće se okončiti. Ali ja mislim da ti kriminalci zaista ovog puta idu i u jednom i u drugom ratu, i sa Šaranovićima i između Škaljara i Kavača idu do kraja. Ja ne vidim na način na koji će to da bude sprečeno. Pa onda što znači da država... Ja ne vidim da to možda bude sprečeno, ne znam kako. Ja mislim ovako, dakle, da mafija postoji svuda. Dakle, možda nema u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, možda nema u Kataru, u Saudijskoj Arabiji, ali mislim u ovim drugim nekim zemljama postoji mafija. Čuli smo, gledali smo, čitali smo i tako dalje. U zemljama koje su mnogo bolje organizovane od Srbije, demokratske prave zemlje i tako dalje. Znači, to prosto postoji. I ne može niko da kaže mi ćemo to zaustaviti, neutralisati i tako dalje. Ono sad ulaze u finale i ja mislim da... To što se neki kriminalci obračunavaju između sebe, dakle, to jeste strašno. I to je, dakle, jeziva situacija. Dakle, da vi sad imate na ulicama Beograda to, dakle, da u sred dana, znači, svako je mogo da se nađe, vi stanete iza nekog džipa i on odleti u vazduh. Dakle, onako, to je dosta neobična i neprijatna situacija. Ali mislim da je ovde mnogo važnija jedna druga stvar, a to je da država nama pokaže da ona nije u to uključena. Da ljudi koji rade u državi s tim nemaju nikakve veze. I da onda policajci koji rade shvate da se ova država stvarno bori protiv kriminala. Ja mislim da to ne postoji. I zato vi imate pandure na ulici, pa ja imam slučaj, meni pandur kaže, vidi druže, ako hoćeš da se parkiraš, stavi dasku na trotoar. Evo, ja sam stavio, a ti si stao na moje mesto. Ja kažem, druže, to je ulica, neobeleženo je mesto. Kako možeš da me teraš? On kaže, pomeri kola, to je moje mesto. A ti ako hoćeš, parkiraj se dole i stavi. Pritom vozi u kontrasmer, tako da je. Ovo je sad neki banalan primer. Ali hoću kažem, taj policajac, evo njega da pitamo. Kako ide borba protiv mafije? Je li ima mafije? Je li se prodaje droga na ulicama? Šta radi klinci na splavovima? Ko njima prodaje drogu? Ko radi na ulazu tih splavova? Ko posećuje te splavove? Da li neki ljudi iz vlade idu na ista mesta gde idu i ti kriminalci? Kako je to moguće? Kako sede u istim kafanama? Šta će da vam kaže taj policajac? Pa daj čuče, nemoj da me smaraš, svi to znamo i kao šta sad? Sad ću to ja da promenim. Sad će taj policajac koji ima, ne znam, 400 evra platu, on će da reši ljude koji zarađuju, ne znam, dnevno po 4000 ili 40000. Dakle, to je ovde ono što nedostaje. Da nama država kaže, mi se time ne bavimo. Ljudi iz državnog aparata u tom nisu uključeni. Nema policije u tome uključena. Ali mi ne dobijamo te odgovore. Mi smo imali policajca koji je obezbeđivo tog Saleta Mutavog. Znači, u kolima u kojem ovaj ustreljan, znači njega je ovaj. Imali smo informaciju... Pa dobro, i tada se digla država više, čini mi se, nego sada kad zubisao Ognjanović. Znači, imamo slike visokog ovog, kako se kaže, polaznika žandarmerije sa tim čovekom koji je ubijen u toj mafijaškoj likvidaciji, koji je bio isto osuđeni kriminalac. Za to nam je objašnjeno, rekao nam je ovaj, kako se zove, Nebojša Stefanović, da kao, svako može da navija, otkud ti znaš, brate, s kim ćeš se naći na tribini. To svako može da se desi. Dakle, i onda imamo te priče. Svako može da se desi da se slika s kriminalcem, svako može da se desi da zgazi čoveka. I da to sve tako prosto prihvatimo s jednim hrišćanskim mirom. E pa ja mislim da to ne može tako i da bi ova država trebalo da se jasnije prema tome odredi. Da, evo i novinar Vuk Cvić za NIN je napisao tekst povodom ubistva Ognjanovića u kojem naveo sledeće. Ranije iskustva Italije, Kolumbije, ali i Srbije sa zemunskim klanom govore da kada besni kriminalni rat, to znači da je mafija veoma jaka, te da je duboko ušla u institucije, teritorije na koje deluje. Nažalost, mafijaška teritorija kao i 90-ih opet je Srbije i samo je pitanje trenutka kada će se iz ovih obračuna roditi moćni kriminalni klan koji će biti jači od države. Sada se zadržimo na ovom prvom delu. To što slučajevi ubistava se ne rešavaju, upravo i ovo što je Slobodan rekao, da li delite to mišljenje da oni koji ubijaju imaju svoje kontakte u institucijama? Mafije nema bez institucija. Znači, bez odličnih, ne nekih tamo, bez odličnih kontakata u institucijama nema. I mislim da je to jasno ovde svima u ovom ratu. To je to što država mora da pokaže da nema kao država veze
sa tim ljudima iz tih klanova. Drugo, ti klanovi ulaze u finale, znači ubistvo advokata Ognjanovića je praktično ulazak u finale, više tu nema. Šta znači to, Tamara, ulazak u finale? Pa to znači da smo do sad imali, na primjer, slučaje gde su ubijeni neki niži pripadnici tih klanova. Mislim da ovo nakon ubistva, ova poslednja tri ubistva i na Karaburmi i na Autokomandi i sada ubistvo advokata Ognjanovića govori da je sad vrh tih klanova na meta. I sa svih tih strana. Pa ko su ti? Vi kao da imate spisak, sada znate ko je sledeći. Pa policija, svi mediji i policije, mi smo naravno objavljivali sva ta imena. Zna se ko će koga sada, ne ćemo baš da licitiramo, ko će biti sledeći. Ali sad su zaista ljudi iz vrhova tih klanova te neke sledeće mete. Ko će biti prvi koji će da povuče tu obarač ponovo i da naruči ubistvo, to sad ćemo da vidimo. Ali to je sad finale. I tu sad država treba pokaže, ako hoće pokaže tu svoju moć sa tim nekim hapšenjima, ali tu zaista nema hapšenja bez te neke međunarodne, jer svi oni, niko ne se ne krije tu u Srbiji. A čekajte, to sam samo pitanje trenutka kada će sad taj klan da bude jače države. I neko dođe sa strane, ubije, ode, vrati se. Pa dobro, ali oni su već jače države. Dakle, ako imate osuđene kriminalce koji žive u Srbiji, a Srbija ih ne izručuje zemljama koje su ih osudile, ja ne razumem kako je to moguće. Znači, kako je to moguće? Dakle, da vi možete da izbacite neku porodicu iz kuće zato što nije platila struju, pa se nagomila od dug, pa tu idu izvršitelji i tako dalje. Ubistvo advokata je u stvari pokazatelj moći mafije. To sad nije neko ko je, ne znam, šef obezbeđenja, damo neki diler, prenosi. A ubistvo advokata je pokazatelj velike moći mafije. Sada sa tim možemo da povežemo i ove smene koje su se desile. Vi ste malo pre Slobodane spomenuli sada već bivšeg načelnika Beogradske policije Veselina Milića, kao i komandanta žandarmerije Gorana Dragovića. Međutim, oni su raspoređeni na nove funkcije. Oni su napredovali. E, su napredovali ili... Kako to da tumačim? Pa, hajde da malo neke te... Ili mi ukinuta moć. Čaršijske priče. Dakle, bilo je odranije, rekao bih, tu po gradu i ljudima koji se bave ovim temama poznato da gospodin Milić nije u nekoj velikoj ljubavi sa gospodinom Stefanovićem, dakle, što je bio šef Beogradske policije, sa onim što nam je ministar policije. I nekako mislim da smo znali svi da se tu nekoliko godina zapravo nazad pokušava da on bude smenjen, pa do toga A zašto je bilo tako teško da smeniti? Pa ja ne znam, dakle, sad kažem, to je ono što mi ne možemo da raščivijemo ko dakle crpi utice i snagu, znate. Dakle, ako pogledate logično kako može neki načelnik bilo kakve policijske uprave da, recimo, odbije poslušnost ministru policije. Dakle, to bi trebalo bude nemoguća situacija. Međutim, ja mislim da se to ovde dešavalo i da se onda traže neki izlaz. Dakle, šta će biti s gospodinom Milićem? Meni je vrlo simpatična izjava koju je Vučić dao pre neki dan. Sam pročitao da je mlad čovek i da je pred njim karijera. Ja to čitam obrnuto. Mislim da je on svoju karijeru u policiji završio, barem dok je ova vlast tu. A vi ćete se setiti obe, nadam se, da je gospodin Milić bio pominjan i u onom izveštaju ombudsmana tadašnjeg Saša Jankovića u vezi sa rušenjem u Savamali. Ali evo, već danas imamo da sada smenjeni načelnik komunalne policije Nikola Ristić pretenduje na mesto načelnika Beogradske policije. To je, da, to sam ja čuo još prošle nedelje, da je on u stvari čovjek koji je izabran da bude novi šef Beogradske policije. Ako ništa drugo, bar znamo ko je. Rekao bih da on nema neke reference, osim što je ortak, ne znam, sa par ljudi tu koji su danas u vlasti. Ali eto, to je to. Dakle, kada vi imate tu situaciju da, recimo, se priča uopšte o tome, da čovjek koga inače zovu gradu Rile, bude novi šef Beogradske policije, da ide iz komunalne policije. Znate šta radi komunalna policija? Ja ih, recimo, zovem kad vidim da na Tašmajdanu šetaju pse koji onda rade to što rade, pa ovi njihove gaze nečisti i tako dalje. To treba da kažem o komunalnoj policiji. Sad šef tih ljudi treba da izađe na megdan sa ovim klanovima koji su povezani od Južne Amerike preko Antverpena, Londona, Španije. Meni to izgleda vrlo čudno i ne izgleda mi kao moguće, znate.
Pa ja moram sad tu da se nadovežem, to je što je možda greši, sve, možda, sve možda u pravu, čekimo, ali ono što sad neke tu posljednje informacije jeste da je u stvari Miliću u nadležnost kao pomoćnika sada direktora policije u stvari dobio najmoćniju tu neku funkciju, a to je upravo ta borba protiv organizovanog kriminala. Tako da ono, on, ako to sve zaista tako bude, a on je taj koji će ne samo u odnu, znači ono što je bilo od Beogradska policija, nego zaista cijela ta uprava kriminalističke policije i taj upravo ta oblast organizovanog kriminala. A čekajte, šta je sa direktorom policije? Njega vrlo retko možemo vrlo da retko. Gotovo nikad. Obično je u pozadini kada konferencije za štampu. Ja mislim da on radi toliko ozbiljnih poslova da on nema kad da se druži sa medijima. Da ne bi bilo logično da te neke stvari... Svašta bi bilo logično. Direktor policije je taj koji treba da dođe i da ispriča... Da bude neki glas. Da bude neki on je taj koji treba da izađe pred javnost, pred medije, da kaže i da odgovara naše pitanja u koje ubistvo, imate li tragove, nema, kad ćete dokaze, kad će rešenje, kad će hapšenja, gde su ti ljudi iz tih klanova. Ali mi znamo da je sve to iluzija. Znači, mi znamo da je sve to iluzija. Mi znamo da u ovoj zemlji postoji nešto što zove Biro za koordinaciju službe bezbednosti, ili kako su već to krstili onda Miki Rakić i Boris Tadić, kad su pravili to telo sa dobrom idejom, dakle, da se povežu državni organi da bi se borili protiv mafije. Međutim, to se transformisalo 2012. godine. I ta srpska duboka država, kojom u stvari upravlja gospodin Vučić od prvog dana, dakle, on je prva njegova funkcija 2012. godine, kada je imenovan na mesto prvog potpredsjednika vlade koji je tada vodio Ivica Dačić, pristo, da kažem, ljudima zaboravili su možda, tada je promenjen zakon kojim se uređuje rad Biroa za koordinaciju službe bezbednosti i određeno je da predsjednik države imenuje čoveka koji to vodi i tada je određen gospodin Vučić i gospodin Vučić zapravo tad postaje prvi policajac Srbije, što je, mislim, ostao i dan danas i on, kao što vidimo, on se izjašnjava o svim tim pitanjima, on nam saopštava sa mesta predsjednika države dokle je stigla istraga u slučaju Ognjanovića, dokle je stigla istraga u slučaju, teška istraga u slučaju gospodina kuma Luke Bojevića, dokle je stigla istraga u slučaju pevačice Marjanović i tako dalje. Dakle, sve je to nakaradno i ne liči ni na šta. I meni samo govori da sve to, kada ljudi koji rade operativno, i sad je to ono što je opasnost, ovdje se često kaže, jao, strašno, mafija se ubija po ulicama, nastradaće neko dete, šta ćemo da radimo? Neće se to dogoditi. Ili ono, nadamo se da se takve stvari neće dogoditi. To se obično ne dešava. Znači, nisu oni daci koji idu u štucu po civilima. Naravno. Ali hoću kažem sljedeću stvar. Kada vi imate ovako jedan poremećeni sistem, institucionalni, oni ljudi koji rade, oni neće da rade. Oni kažu, to je sve besmisleno. Koga ja da hapsim? Da ja hapsim dilere? Da ja upadnem na neki splav? Da pokupim ove što prodaju drogu i šta će se desi? Poslobodit će ih posle dva dana. Što se dešava? Uhapse čoveka koga optuže za ubistvo. Na kraju, pa nije on, kaže, nije on, pa promene optužnicu. Nije on, kaže, ubio. On je vozio auto. Pa nije ni auto vozio. Pa nije ni bio tu. Pa nije ni bio u Srbiji. I na kraju na slobodi. A ceo grad zna šta se dogodilo. Mislite na Belivuka? Da, mislim na Belivuka. To je jedan, recimo, od tih zanimljivih slučajeva. Tako da, kako da vam kažem, ljudi koji obavljaju posao policajca, koji je najteži posao na svetu, kada to vide, oni neće da rade svoj posao. I onda mi, građani, imamo problem. Jel kome onda mi da se obratimo? Za bilo kakvu stvar. Za to da li nas je neko opljačkao, da li nam neko ne da nešto da uradimo, da li nam je neko srušio imovinu, da li nam neko nije srušio imovinu, tako dalje. Kome mi da se obratimo? Tu je problem. Ja mislim da je to ključna stvar. Da taj ton koji ovde postoji, da zapravo toga nema, da sistema nema, da se pita samo jedan čovek, da će on doneti odluku o tome što će biti, dovodi do toga da ovi ljudi budu u stvari demotivisani. I neće da rade, i ne rade, i misle da ako bi se ja sad upleo u neki veliki slučaj, ja ću da nastradam. Zbog toga izgubit ću i taj mali posao koji imam i zato imamo u stvari to što imamo, a ne zato što se oni pucaju. Pa zato je to država mora da to bude vrlo odlučna da radi na ovome. Znači mora da zaštiti i sve te ljude koji tu radi i koji rade na tim slučajevima i tužilac je tu taj u stvari koji treba da sve to nama odgovara. Čak više nego direktor policije. I još jedna stvar, taj biro koji rukovodi i službom bezbednosti razdima,
Znači, meni izgleda da se naše službe bezbednosti više bave delovanjem stranih špijuna, stranih agentura, dakle, praćenjem ljudi koji su na neki način opozicija ovoj vlasti, nego što se bave ovakvim temama. Znate? Evo, život Dragoslava Ognjanovića bio ugrožen. Ko je to trebalo da zna, recimo? Da država trebala da zna to? Pa ja mislim da država zna da su svi iz tog klana ili ti ljudi bliski Luki Bojoviću ovde ugroženi. Ali, znate, ne možete vi sad da znate kad neko planira i koga planira i da li planira. Pa dobro, ako bi ugrožen, treba da dobije zaštitu neku onda od države. Pa neko koji je advokat bi trebao da dobije zaštitu. Ja ne znam da li je i samo advokat Ognjanović pretpostavljao, znao da li se obraćao policiji. Ali u svakom slučaju, ne znam da li u stvari policija može, mislim, advokat Ognjanović. A sada mislite situaciju u kojoj policija ide pa obezbeđuje članove Lukinog klana po Beogradu, da ih neko ne bi ubio. A čekajte, nije on, advokat je radio svoj posao, nema nikakve veze. Jedno je advokat. Ubijeni su i drugi ljudi iz Lukinog klana. Mislim, da li bi onda mi kao novinari sami reagovali pa rekli, pa zašto sad policija ide obezbeđuje tamo nekog Lukinog? Ne pričamo o advokatu. Znači, o tim drugim ljudima iz klana. Ali ne mogu te stvari da se porede uopšte. Ne mogu da se porede. Mafijaši da se porede s ljudima koji obavljaju časno svoj posao. Pričamo o dve kategorije. Znači, imamo ove ljude... Pa ne, pričamo o ovoj kategoriji advokata. Ako pričamo o advokatu, znači, naravno da je policija, ako je imala te informacije, morala da reaguje. I ja verujem da bi oni reagovali. A zašto mislite da bi reagovali? Evo i Vladimir Vučević i tužilac kaže da mu se niko nije obratio ni iz policije, ni iz BIA na sve te pretnje koje dobija. Dakle, evo, to smo mogli isto da vidimo. Pa kako onda... A onda dobijemo krivične prijave protiv tamo nekih koji su svašta pisali, oni... Na Twitteru i Facebooku. Na Twitteru i tako dalje, oni već budu, a ovamo se za tužioca uopšte ne reaguju. To je taj neki paradoks gde očigledno nisu svi kojima se preti podjednako važni. Da, upravo tako. I sada gledajući ovu statistiku, nekako onda, ako se na svaki 12 dana desi ubistvo, onda u narednim danima vrlo brzo možemo da očekujemo. Pa ne bih volao da se da. Ja sad, evo, tamo je stalno juče neko finale. Pa da, ja to i prošli put najavio. Kao da je to, ne daj Bože, neki reality. Ali, da, pa kao ko će da ispadne, pa ovo. Pa ja mislim da oni će sami, u stvari, da će pre mafije da završi taj rat nego policije. Nemojte da pišu. Sama između sebe. Ne. Mislim da će oni to da okončaju između sebe u narednih par meseci i da će to da urade pre nego što to bude policija uraditi. Ali to je... To nije poenta. Nije poenta. To je nebitno. Nije poenta. Nije poenta. To je stvar nekog drugog sveta s kojim mi nemamo veze nikakve. Poenta je da tu policija reaguje sa tim hapšenjima, sa tim što ti kažeš da pokaže da ona nema veze, a pokazivanje da nema veze u stvari hapši. Pa dobro je i rešavanje nekog slučaja, znate, dakle, opet ću se vratiti na taj oktobar, ja ću se opet vratiti na taj oktobar 2016. godine, vrlo zanimljiv trenutak, dakle, kada je likvidiran Aleksandar Stanković i na tu dramatičnu, dakle, konferenciju za novinare koju je Nebojša Stefanović tada održao, ne znam da li da ohrabri sebe ili nas, nije mi ni tad to bilo jasno, kao što mi ni pola stvari koje je tad govorio nekim svojim tim zaumnim jezikom slao neke poruke, ne znam kome, i pričao. Ali šta je poenta, zašto ovo govorim? Da li su oni to rešili? Nisu. Znači nisu. On je izašao i rekao konkretno o tom. Znači oni mogu da kaže... On je mogu da kaže... Rata mafije. Nije morao uopšte... I čišćenje policije od policajaca koji su na vezi. Nije nekog iz policije da kaže čovjek je kriminalac, ubijen, nije dobro, ali mi ćemo raditi rasvetljavanje. Ne, to je bilo predstavljeno kao neko nacionalno pitanje. Dakle, taj čovjek je bio... A zbog čega? Pronalaženje ubice Aleksandra Stankovića je bilo predstavljeno kao pitanje nacionalne bezbednosti. Značajnije nego ubistvo Ognjanovića. Nije nam bilo jasno zbog čega. Posle smo malo nešto saznali o tome, o njegovim vezama i o njegove funkciji. Dakle, taj čovek u stvari nije bio samo kriminalac. Ja bih rekao da je on bio jedan od tih ljudi koji su bili ucenjeni. Jer je on bio osuđeni kriminalac. On je trebalo da ide na izdržavanje zatvorske kazne, pokazano i objavljeno, kolege iz Krika su objavile koliko puta je on u stvari uspeo da izbegne odlazak na odsluženje zatvorske kazne. 2013. godine se na 14. negde pojavila nova grupa, takozvana navijačka grupa na jugu Partizanovog stadiona koja se zvala Janjičari, koju je on predvodio.
Mogli smo da razumemo da je ta grupa bila pod direktnom kontrolom, ja bih rekao, nekih ljudi iz naših službi bezbednosti. Odnosno da je on bio instaliran tamo, zbog nekih razloga. Ja bih rekao čak i da je to u redu. Ova zemlja se recimo hvalila time da je uspela da održi paradu ponosa. I da je to sad recimo neka rutinska stvar u Beogradu, da nije ništa strašno. Zašto nismo ranije mogli da imamo recimo paradu ponosa? Pa zato što bi se te kao navijačke huliganske grupe skupile i sprečile, a država nije mogla navodno da ih kontroliše i tako dalje. Tu vezu države i Stankovića vidim i na tom planu. Da su oni recimo njega doveli da bi sprečili dve stvari. Prvo, da uspostave kontrolu nad tribinom koju nisu imali, zato što je ta tribina urlala protiv Vučića, vikala Vučiću pederu, Vučiću pederu. I to je tada nekako zaustavljeno. A s druge strane, da bi se takve stvari koje su ovi radili po gradu nekako držale pod kontrolom. E sad, vi kad napravite takav pakt, verovatno morate nešto za uzvrat i da date. Njemu je za uzvrat data, rekao bih, sloboda i mogućnost da upravlja tom grupom, da bude glavni. Ima puno, dakle, fotografije gde se vide on čovjek koji je bio glavni na toj tribini. Uključen je bio u razne kriminalne poslove sa ovim svojim ortacima. Svi se sećaju onog jezivog snimka kada njegovi prijatelji prebijaju onog lika ispred Partizanovog stadiona i tako dalje. Miloša Vazuru. Da. Dakle, svašta se tu dešavalo i ništa nije razrešeno. Znači, ništa nije razrešeno. Jedina stvar koju mi smo dobili kao odgovor su dve stvari. Jedna je ono što sam već rekao. Nebojša Stefanovića, mi ne možemo nikom da zabranimo da navija. Znate, čovjek je policajac od 9 do 5, kad ode u 5 kući, otko znam, može i da prodaje drogu. Možda bude huligan. To je njegovo. Otkud mi to znamo? Malo karikiram. A druga stvar je bila isto zanimljiva sada. Mene je, na primjer, to uplašilo. Ova slika koju smo iz Rusije dobili, ovog leta sa svetskog prvenstva, gdje je sin predsjednika Republike okružen ljudima koji su iz kriminala. Ja sad ne znam... Ali to je objašnjeno da su ga zamolili da se slika sa njima. Ja sad ne znam, pravo da vam kažem. Znači, ono što je meni tu bilo najstrašnije, dakle, ja ne znam da li je on čovek znao ko su ti ljudi, da li je on bio s njima ili on zapravo na neki način mu je poslata neka poruka. Recimo, on njih uopšte ne poznaje, oni su ga okružili i onda se pojavila ta... Da li je to neka poruka, neka pretnja? Razumete? Jer po meni ova zemlja valjda ima neke protokole bezbednostne i za ljude koji su porodica najviših državnih funkcionera. I onda, znate, ako se neko pojavi u tom društvu, to sve možda da zabrine. A jedini odgovor koji smo dobili na to je napadate moju porodicu. I možda su zaista novinari napali njegovu porodicu, ali onda moraju da nam kažu da li je Danilo bio bezbedan na tom turniru. Imali su se iste majice, čini mi se. Da. Dakle, to je... Pa dobro, ostaje sada da se vidi šta će biti u narednim danima i da li će policija uspeti barem da reši neko ubistvo ili će samo građani obično kada ne plate struju, što kažete Slobodane, da izbacuju na ulicu ili izvršitelji, da izbacuju porodice na ulicu zbog kojekakvih raznoraznih stvari. Hvala mnogo što ste bili gosti Novog dana. Bila je ova naša tema jutra, vi ostanite uz Novi dan.